Hej papice! Hej papice! I ćao ljudi! Na autoputu smo i idemo u Beč. Vozimo se, slušamo MC Stojana i Galenu. I možda stižemo, da? Pa da, stižemo tamo kad treba da budemo tamo. Nije mi baš sve jedno. Što? Razmišljam o tome sutra, brate, sutra operacija, ujutru. Da. Šta mislite, šta će Dani da operiše? Da. What you think about that film? Vidjet ćete do kraja videa, ali još uvijek nećemo da vam otkrivamo. Da, plašim se to buđenje sa tatom anestezije, toga što će da budem tako šlogiran, kad mi zvuk oni tubus iz usta i... Malo mi svega toga kao ono... Nije mi baš sve jedno. Da, ljubav je to sam ja da ti čuvam, sve je dobro. Drama. Odjavljamo se ljudi i ubacujemo se kada dođemo na aerodrom. Bye! I ljudi, stigli smo. Jako je hladno. Da! A mi smo se obukli kao da je toplo, kao da je proleće. I juče dok smo snimali naš milkshake dok smo pravili, Ivicu je zvala sestra i rekla kako su letovi za Tursku otkazani svi. Ali, hvala Bogu, naš let nije otkazan, nadamo se. Kakav ti je taj sandvič sa medom? Lepše nisam jeo nigde. Lepše od mene? Uskoro ću da odgovorim na to pitanje, prvo moram da kažem drugo, da je cena skroz opravdava kvalitet. Da, jeste, meni se sviđa. Jel da? Ali, brate, neko što 20 eura, molim. Šta? Brate, neko što 20 eura. Pa jebi ga. Ali, flašica vode. Ovo flašicu vode. U radnji platite 100 dinara, u kafiću platite 250 dinara, na aerodromu platite 10 eura. Ako se nekada ne osjećate vredno, razmislite malo, možda se ne nalazite u dobroj okolini. Si rekao kao jela, brate. Kao jela. Update. Drama. Zaboravili smo slušali. Pa ja ne znam da se vozim u avionu ako ne nisam slušao. Ali ja ću da ti zapušim uši. Bolje mi zapuši usta. Jo. And here we are. Sleteli smo sredno. Živi i zdravi. Da. I upoznali smo novu drugaricu. Da. Koja žuri na let. Nadamo se da je stigla. Da, nadamo se da je stigla ako slučajno ovo bude videla. Mada da nismo ni rekli kako se zovemo. Ono kao nas ne zna. Kao ne zna, da brat. I ljudi, ja kažem da kada nisam u Srbiji, da je sve dozvoljeno. Tako da, došli smo da pravimo sranja. Možda će nešto biti snimljeno, ali većina toga neće. Samo da oni meni ne naprave sranje. Neće. Ne smiju. Ljudi, on bi sad leteo do klinike bez krila, bukvalno. Zapucao je samo tako. Sad kad poletiš, kad izađemo napolje, brate. I da li ćemo im priznati da želiš da promeniš pol u Turskoj? Promenit ću ja tebe. I napokon smo stigli, čekaj, outfit check. Sve je na mestu, bravo. Kačket u boji trenerke, bravo, to nam se sviđa. Osjećam se kao onaj novinar koji dolazi na Zvezde Grand Up intervjuša Katarinu Grujić, Živković, Katlevoš. Pa ti si sad Katarina Grujić. Oni kao, Jelena! Da, da. Si bila u Turskoj, a? Da li Džidža voli seks? Da li je Džidža smršila od seksa ili nečeg drugog? E, ajde ovako, reci nam, šta ćeš ti to da operišeš u Turskoj? I šta te je dovelo u ovu predivnu zemlju gde su svi tako nasmejani, divni? Vreme je divno, sve je super. Pa, pošto jeli,
kao što i svi znaju da u Turskoj su najbolji hirurzi. Ja sam već mjesec dana na hormonima i konačno sam odlučio da je danas taj dan kada trebam da promijenim pol, to jeste sutra. Joj, Bobi, kako si jak. Bravo. Happy holidays, brothers and sisters. Ovdje je nešto sad isto, kao da je pukao. Sve oko zeleno nešto. Pogledaj. Na seri. Šta ovo? Nemoj da me zezar za tu tehniku, brate. Tako si me zezo za gimbal, rekao si mi da ti je ispojio, na kraju meni je ispojio, znaš? Nemoj to da pričaš, kreiraš, nemoj to da je drugo što si tim lako manipulativan. Lako sam manipulativan sa ljudima koji dobro utiču na mene, pa onaj ko dobro utiče na mene i podjednako može da utiče i loše na mene. Zato utiče dobro na mene, kao što ja utičem dobro na tebe. Brate, ovo je stvarno kao da smo sa Kardashianima, kao korak sa Kardashianima, jel da? I sad mi tu pričamo, jedemo salaticu. Bacit ću dramu muziku. Da. Kao imamo ove cigarice što stalno pušimo i kao promovišemo. I onda kao... Courtney. Kao pince, otkazani su letovi. What? I can't believe. I'm so frustrated right now. Znaš ovo? Ti imam i žene uspešne. Mala voli ja luksuz, luksuz, luksuz. Jako, mala voli jako. I pare i tebe i luksuz jednako. I tebe i luksuz jednako. Mnogo se voli. To je moj stil. To je njen stil. Staro vino, šampanjici, džin, džin, džin. Jo, ljudi, ja moram da vam kažem da mi je neverovatno kako... Ja ne vozim, kako me neko drugi vozi i kako napokon odmaram, jer u posljednje vreme sam toliko samo vozio, šetao se gore dole, radio. Sad mi je neverovatno kako mogu ovako da ležem u krevetu, jer sam rešio sav posao koji imam ove nedelje, te neke najbitnije stvari. I ono, neverovatno mi je, prelepo. Rodio se sin, mali gospodin. Ja vidim nečiji mokan. Ne zezaš? Ne. A? Ne. A zezaš me. A brate, dešava se šta? Čekaj, je lan, stvarno je nečiji nokat tu? Nekog indijanca i turčina, brate. Ali uredan je, beli mu je nokat i lepo ga je iseckao. A vidiš mu strukturu, ovu muziku slušamo već 2 sata. Guzaju iz Turske, usne iz BG-a, i Novog Sada, i Modriče. Cele bivše SFRJ. Ajmo, ajde, idemo, inspirativna akcija, idemo. Mi, ljudi, odlučili smo se da ipak idemo sa autobusom. Sada postoje 2 problema. Jedan problem je što nemamo internet. Ne možemo da skontamo gdje trebamo da izađemo. Ukolno ušli da pametimo. A piše ovdje, pratimo. Nije to problem. Ivke sve reši. Hello. Došli smo unutret. Stigli smo na ovu, kako se zove, na, u čarši, u ovu kapali. Kapali, odmah smo seli da jedemo i onda posle nastavljamo dalje. Da. Žica neznana iz dana, oko mene, a ja sama. I nakon dugog dana smo legli da spavamo. A sutra nas čeka glavni razlog zašto smo ovde. Jel' tako, ljubavi? Da. Jesi uzbuđena? Uzbuđena? Pa već sutra ćeš biti uzbuđena, već. A da. Pa strah me. Što? Baš me strah. Mislim da od straha bukvalno dobijem temperaturu. Nije. Dobro jutro, vidimo da ste vidno raspoloženi povodom današnje operacije. Merhaba.
Smo se razbudili malo. Pa ne. Malo me prpafrka. Trkafrka. Imamo nova kola, imamo novog vozača. Sve je estetik, sve je bež, krem, na pod tele. Sada idemo na operaciju. I evo nas, spremamo se za operaciju. Kako se osjećaš, Ljubavi? Jako uzbuđeno, zbuđeno, konfuzno. Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same. Svakako. Doktor ga je pitao da li želi nos kao ja, kao dobro, dobro je operisan. Hit. I da vidite glavnu stvar na Daniju. To je ova lepa glavica ovde. Ko želi da mu šalje svoja stopala, neka šalje ponude. Moja draga je spremna. Idemo! Baci pet. Da ćeš papučice dobiješ? A jesi? Srećno! Hvala ljubav. Mahni. Nismo mnogo snimali zato što smo dogovarali sa doktorom i sestrama šta ćemo i kako ćemo da radimo. Naravno, sve smo rešili. Dani se sada operiše i ja se dopisujem sa asistentkinjom od doktora. I ona uporno piše ši, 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 ši. Kao da stvarno menja polo. I, i onda sada čekam da se on izoperiše, pa da nastavimo da rokamo. I evo je naša princeza na zrnu. Graška ili ti na zrnu plastične hirurgije. Šta imate da izjavite za nas, naša diva? Trebate da stvorite svaki rezultata koji je u svijeta. Dobar dan, poštovani prijatelji. Ovi puta želim da uputim reči a podrške našem prijatelju Danielu Abhaniću i da mu čestitam za uspješnu operaciju nosa, koji će nadam se biti tako zadovoljan da će s tim doprinijeti što boljem izgledu svoga lica, koji će na način popraviti onako kako je to uspjelo da uradi, o čemu želim da sa tim bude sretan i zadovoljan na onaj način na koji to može i treba da postigne sa tim što je to uradio. Veliki pozdrav i sve najbolje. Sve zavisi. I evo snimamo live na TikToku. Hvala puno, Koka. Lave, pošalji nekog lava. Nažalost, zbog takvih ljudi kao što si ti, tvoje dete ne bi bilo sretno pored tebe i ti bi bio bukvalno kurac od roditelja. Kurac. Daniel je uzeo da jede posle tipa 24 sata i više. Kad te lupe vratima. I ćao ljudi. Nismo vam se snimali juče zato što bukvalo ništa ceo dan nismo radili. Kada smo pušteni iz bolnice, došli smo u hotel i sve dan smo prespavali. Malo otišli kao da izađemo da prošetamo i to je to. Danas je drugi dan od operacije. Iako sam otekao, pogledajte, oči su mi se do pola zatvorile. I to je to, sad idemo rešiti da doručkujemo. Prespavali smo doručak u hotelu. Ivica je jutros imao san. Ja pijem svoj antibiotik u pola jedan i ja sam ravio sat u pola jedan. I zvoni moj alarm i Ivica skače iz kreveta kao Super Mario. Znači ovde je krevet, on skače odatle kao Super Mario, staje ovde i ovako meni. Ja moram da ravestim snimanje za TikTok. Ja njemu ležim. I meni, ja raspadam od nosa, ja njemu kažem da ljubavi, sve je okej. To je alarm za moj antibiotik, ljubavi, vrati se u krevet slobodno da spavaš. I on ti se vrati u krevet i on tu meni još tako nešto priča u snu, on ne zna gde je. Ja sam mislio, jo Bože, kako je tebi lepo, ti tako spavaš mirno, sanjaš TikTok. A ja, katastrofa. Mislim, lepo je i meni, ali ne mogu da dišem na nos, jedno moram da dišem na usta. Ne smijem da saginjam ovako skroz glavu, nego moram da spavam u sedećem položaju, u polu sedećem položaju. I onda se dosta namučim.
kad me uhvati kijanje, onda kijam tokom noći. Baš je malo mučenje, ali nadam se da kako dani budu prolazili, da će mi biti sve lakše i lakše. I eto ga, ljudi, to je to. Preskočili smo ovdje doručak, sad imamo nešto da doručkujemo. I obećavam da ćemo danas biti aktivni i... Bye! Tamam, tamam. Asi da hazam, tamam, tamam. Jao, ljudi moji. Iđi bi se kjer noldu. Nešto smo se baš naložili na ovaj gradski prevoz. U Istanbulu. Toliko smo se naložili da se da ceo dan provedemo u prevozu. Ukolo menjamo prevoz i govorimo, vraćamo ljude u prevozu. Još što ovaj smrdi. Ja vidi ovaj kakav je nakaza. Vidi šta je ovaj. Na to nam se svodi dan. Bukvalno. Naš dan je, ajmo na tramvaj. Ne, ajmo ipak da siđemo sad na neki autobus. I tako u krug. I moramo da konstatujemo da je u Istanbulu sve jako čudno mirisa. Sve malo smrtucka. Ja ništa. On, hvala Bogu što nema čula mirisa, ali brate, sve nešto, neki čudni mirisi. Ja, ljudi, meni je bukvalno jedna od životnih želja jeste da vidim tu Aja Sofiju gdje je bio Sulejman. Pa tek sad kažeš da ti je životna želja. Pa to bi je bila, to bi je želja kako sam malo gledao tu seriju Sulejmana. Da. I konačno sad idem da vidim tu džamiju gdje je bio Sulejman veličanstveni Hurem i Balibek. A oni su tu bili? Da, tu su oni živeli. Eno je, vidi tamo. Tu su živeli? Da, vidi kako je lepo. Ja sad ko one babe što ne znam šta snimaju. Prelepo. I on je tu imao neku ogromnu terasu. Dobro, sad si mi prodao priču, sad mi je zabavno. On je imao tu neku ogromnu terasu koja je gledala na cijeli Istanbul. Ljubavi, nije to Aja Sofija. To nije Aja Sofija, neko šta je to? Jeste bre, to je nešto... Nije. Jeste, to je sigurno nešto popularno. Nije, to je Sultan Ahmed Čamija. Znam da je tu on živao, brate. Sultan Ahmed. To je sigurno. Aja Sofija je tamo. Ali on je živao tu sigurno, jer mi je poznat ovo iz serije. Ma to je bilo neki sultan paša, vidim ovdje, tamo je Aja Sofija. Ajde da pitamo. Hey bro, excuse me, Aja Sofija, this or there? This Stambit Karsla, Aja Sofija, left. This... Aha. Aja Sofija, left. Yeah. Okay, thank you. Zanimljivost broj 1. Da li ste znali da je ova džamija, džamija bila nekada pravoslavna. Da, tako su mi to skapirali. I da su tu, u stvari, naše ikone pravoslavne, hrišćanske. Freske razine. Da. Koje postoje i dan danas. I onda je to trebalo da neki njihov vladar napravio u džamiju. Koliko sam ja skapirao. Prvo? Ljudi, sreo sam Hurem. Sultan Hazlahalortere. Ali bukvalno jebate, ona je prolazila ovuda. Ona je dodirivala ovaj kamer. I šta je rekla? Šta je razmišljala? Ovuda, ona je razmišljala o tome. Koga sljedeće gubiti? Kako sipati otrov nekome drugome? Kako ubiti majku moga muža? Kako poubijati decu moga muža? I ona je ovuda hodala u dugim haljinama sa poslugom iza sebe i razmišljala je o tome. Kako je to čarobno, jel da? Mnogo čarobno. I'm lost in Istanbul. Una na na na. Una na na na. Una na. Una na. I'm lost in Istanbul. Šta? Ja bih spala tako kod oči. Malo. Ajde Ivice. Poludi Ivice. Ivica hoće da dodirne malu vodicu da može da kuša. Da vidi da li je slatka ili slana. Bukvalno pomešana reka i more. Ja? Da. Ljudi, upravo smo seli u neki restoran gde nam je naš prijatelj iz Turske rekao da je luksuzan i skup, ali bi ovo u Srbiji bila neka rupa. Dobro, ne baš rupa, ali malo deluje čudno. Ljudi, čujte pesmu u pozadini. Pesmu, bili grbi, da, bili reši u Turskoj. Loka.
I ljudi došli su, bili su u kafiću gde se čuo Bili i sada smo došli tu preko puta tog kafića, ima neki frizerski salon i tu smo došli da sošišamo i sada će Ivica da se prvo on šiša, pa ću onda ja. Oh, thank you. Thank you very much, bro. Ej, vidite kako su gosto primili. Dobili smo i čokoladice. Evo ga, Ivica je čak i zapalio cigaricu. I ovdje je cool, zato što ovdje u salonima može da se puši, jer je baš kao kod vas. Thank you, bro. How old are you? Sanca? Ovo je sad, wow, zanimljivo. He had no surgery, his nose. Now I have. Mnogo si lep, ljubav. Šta će da ti opere? One, two, three. Oh. Like that. Yes. Sad je čišćenje lica u licu. Prepisali ovo. Mašala, mašala. Išala. Lice boje, dobro si. Da, nego mi, brate, ulazi u oči ovaj alkohol. Pa mislim da to nije alkohol. Ima svačega sad na ulicu. Samo još da mi... Znaš šta mi rekao, baš i mi da te glad očistio lice, brate. My friend is hamam. Hamam, yes. Ti ima veze što je dva u izu. Da. Mi volimo. Kad bi njega doveli u Srbiju. Brate, stvarno. S ovim njegovim znanjem, brate. Da. Bar bi papi. On bi ubio koliko bi radio, jel da? Da, da. Snimaš mi pore, brate. A danas sam se žalio da su mi prljave. Ja jedno čekam da dočekam moje šišanje, jer je sad... 11 sati. Jedno čekam da legnem da spavam. Ja i ovo iza mene gej pozadina. Baš ide uz mene nekako. Real fama. My friend, how are you? Great, great. Great? Yes, fama. Okay, no problem. Sve si dobi, biliki, ludilo, cigare i čokoladu. Cigare i čokoladu. Ovo ima da ti izađe stotka. Lagano. E ljudi, ovo je kao sad ja i moja žena kod frizera. Eto, vidiš kako se opet napravi čas. Pa sad ja joj tako pričam o slikama. A? Slik me izmaze više nego ti zavodno da. Pa... Možda postoji poleđi do toga neka. Možda mu se dopadaš? Sarot! Sad kad te odare... In you, brother, thank you. Thank you. Promotion. In dream. Okay. Sir. Sir. Thank you very much. My friend. Önce you, your brother, 300 normalde. Okay. Saçı da kadar iyi bir pas. 300. Okay. Okay. I dobro jutro ljudi. Ako ste nekada pomislili u životu da ste ujutru otečeni,
Uvijek se setite samo ove moje face. Što moje ica rekao, ličim na Simbu. Šta ti se desilo? Samo si se digao iz kreveta i uzao kameru. Wow, to mi se sviđa. Inače, ljudi, ja njega ako ne probudim, bilo gde da smo, šta god da radimo, on bi mogao da spava danima. Ti njega dok ne probudiš, on će da spava. Zato li bojiš da sam izbučen? Ma ne, kažem inače ovako, brate, realno i inače. Moja Barbie. Jako smo kreativni i volimo da idemo svakog dana na ista mesta. Zato svakog dana imamo istu rutu i idemo na ista mesta. Je li tako, ljubavi? Ljubavi, prekako su ovaj luk jede. Hoću da bude poznata, hoću da bude poznata. Da vozim Cadillac, ima bilu i svoj lični zamak. Mlazijak. Mlaznjak. Zamak. Lični zamak. Ajmo! Ti si sad kao... Ti si kao ove zamotane žene sad. Ja sam svak uram. Da, moja uram, ja si lema. Lansiramo se u svemir. I dobar dar iz hladnog Istanbula. Išalah, išalah, mašala, mašala. Takaraka, takaraka, takaraka. Raka, takaraka, takaraka, takaraka. Pozdrav za elektroelite. Krvnog oblaka. Ispraznio mi se telefon. Lice, lice, ali zato sam kupio čarđe. Wow, ljudi, kako je ovo prelepo. Snimamo. Jel ti se sviđa? Jel se sviđa moj ženi? Biće njeno. Zamisli da imamo ovoliku kuću, brate, i poslugu. Ne, meni je to dovoljno, stvarno. Meni je ovo dovoljno i više nigde da se ne vrne, da mi pomaknem. Jel da? Da, brate, možemo da imamo spa, zološki vrt. Sad sam kao one babe. Kineske. Da, one babe što idu ovako, sa telefonom, da gori ovako. Ne, ne, oni okrenu, tamo snimaju. Pa da, ali ovako snimaju, da. Ovako. I gužva iza nje kilometar, da, brate. Da, a oni idu ovako i gledaju. I hazne! Ne znam ni šta gledaju. Hazne! Where are you? He's here. Where my husband? Hi! Hi! I kao posle baba, opljačkali su me. Pa kako da te ne opljačkaju, brate? Brate, osjećam se kao cara Mivi ovde. Isto, kad snima spot, ili da? Isto, meni je da, to palo na pamet. Da, isto. E pa evo ga naš frizer. Vidite. Oni svi liče, brate. A mi smo odlučili da idemo u sred... Ja, vidi Kiki. Ja, Giselle. Kiki, Riki, ovo je brate. Omiljeni butik od Giselle, brate. Giselle, brate, kako je Giselle? Kiki, Riki. Kiki, wow. Riki. Kako imaju dobre komade, brate. Što je Kiki, Riki? Da. A zašto vam zoveš Giselle? Giselle, brate. Dobro večer, moji fanovi. Poslušajte moj novi vlog na YouTube video. Tačno se osjećam kao Sara Vivi, brate. Nemoj više to da pričaš. Nije nego kao Drake u skosu. Ljubavim, ovako ono. Vidim. I kao, kupuj suvenire. Ovako, ah. Ej, to ću da ubacim u video, brate. Čekaj, ajde, ajde. Ajde. Ja ne mogu, brate. Ali bi neka maskica da je problem. Jel da? Da li, da li, da li, da li da ti dam? Da ti dam ili ostani sam? Da li, da li, da li, da li da ti dam, baš je jak, afrodizijak. Da li, da li, da li, da li da ti dam, da ti dam ili ostani sam. Da li, da li, da li, da li da ti dam, baš je jak, afrodizijak. Mi u Novom Sadu imamo isto ovako jedno prevozno sredstvo koje se zove Trčika. Ja, realno, da li se najbolji... Gde su najbolje žurke...
Sara Bibi. Znaš kako se je osjeća? Put do raja prolazi kroz pakao. Jesi ti Kim, jesi ti Kardashian? Ne, ja sam Racis. Jesi ti Rob Kardashian? Ne, ja sam Ivica Racis. Ali ličim na Roba Kardashian. Oj, Račić, oj, oj, Račić, Račić, Račić. Kako je sad, Ica si spreman? Da, rođen spreman. Kojom ćeš pesmom da rastupa? Šta? Sa kojom pesmom ćeš da rastupa? Naravno, Ricky Martin. Odlučio sam da večeras ovde započnem svoju karijeru jače nego ikad i sada ću da izaberem svoju pesmu koju ću osvevati. Bere dobra karaoke. Salon, karaoke. A vidi bere, kao košto? Šta? Kao košto? Nisam je dobro. I dobro jutro, videli ste kako smo sinoć ludovali. Ja sam izgubio glas, a sada idemo kod doktora. Žurimo. I ljudi, došli smo kod doktora. Pogledajte ovaj kompleks, imam ludilo, kao avatar iz njega. Ja sam danas još malo bolji, iako vi ne vidite razliku, ja je vidim. Danas radimo tampone i ja mislim da skidemo i djecu. Sinoć smo digli ceo Istanbul na noge. Da, ljudi, juče je bilo ludilo, to ćete da vidite. Mislim, verovatno ste videli u prethodnim snimcima. Bilo je baš, baš ludice. I ljudi, evo nas u liftiću, kod doktorčića. Uspeli smo da rađemo zgradu. Pa ništa, Ljubove, mislim da je ovo onaj trenutak kad nas kidnapuju. Da. Hello! Hello! Spremni smo da prodamo telo. Telo da, ali dušu ne. Let's go! Yeah, let's go! Hello. Hello, welcome. How are you, Daniel? Good, you? Thank you. Hello. Hello. Welcome. Thank you so much. Please, Daniel, have a seat. Uh-huh. Za jedan tog gde ti ušio će da te zaboli, ostalo će biti lagano. I will clean, don't worry. To Bogančić. Ajde, pogledaj se. Hello. Come on. Yes. Yes, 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 yes. You? So beautiful. Wow. You have too much swelling, by the kaže way. Kaže da si inače jako natečen. Yeah. Let me... one photo. Okay. Çok güzel duruyor ama. Şurası şişmemiş çok. Yeah. Yes, perfect. Wow. Jesi srećan, Ljubav? Da, druga sam osoba. Da. Ha? Da. E, imamo nešto zanimljivo da vam ispričamo. Šta nam se desilo? Pošto smo ja i moja ljubav sve pare koje smo poneli u kešu spiskali, sve. I ostale su nam parice kod Ice na kartici. I šta se dešava? Ica zaboravlja šifru kartice. I to jest Ica čeka da mu banka da novu šifru, zašto je Ica izgubio šifru još pre. Ali pre nego što smo stigli u Tursku, nisu mi stigle šifre.
Tako je. I mi te pare ne možemo da podignemo. A ovdje ne možemo da plaćamo, tipa kao samo da pristavimo ovako karticu, moraju da provuku, a kada provuku, onda je to baš loše jer se traže šifra. I ja i Ica moj ostajemo bukvalno na koliko para u novčaniku imaju? Sa nekih možda u lirama 10 eura možda. Sa 10 eura ostajemo. A trebamo to da preživimo večeras i sutra ceo dan i sutra idemo na aerodrom. Ali je bitno da smo mi shoppingovali... Da, bitno da smo se mi na shoppingovali, da smo uzeli sve što smo želili bukvalno. I... hvala Bogu. Ica našla neku opciju. Da mu doktor pošalje neke pare, nešto. Da on njemu prebaci online, a on njemu da da u kešu, tako da... smo mirni. Rešili smo naše logističke, evo, u džepu. Rešili smo naše logističke stvari. Ovde smo šopingovali ceo dan. Tako da, eto, sad se zatvara šoping centar i mi sa njim. Probudili smo se, doručkovali smo i sada idemo negde još malo da se slikamo. Zato što danas krećemo nazad za Srbiju. Moj Ica se naljutio zato što spominjemo neke teme koje ne spominjemo, ali on ih je prvi spomenuo. Sada beži jer je čuo ono što ne želi da čuje. I evo, mi nastavljamo sa analiziranjem ljudi gde god da odemo. A šta znači, ako ti kažu, mislim da je prirodno lepa, ti kažeš hvala Bogu. A hvala Bogu da je prirodno lepa, nisu svi izoperisani. Zato što uvek vidimo neke lepotice što su odrađene. A šta je loše u tome? Ništa nije loše, ali kažem hvala Bogu, lepo, mašala, mašala. Pa jako je neko lepo. A zašto ne kažeš sve kad za neku koja je izoperisana, kad kažeš mi vidiš da je lepa, što ti isto ne kažeš? Ja sam prvi malo pre rekao, wow, kako je lepa, koliko ima mililitra da uradim i ja. Da, ali su je, ali hilurun joj je obgrlio vilicu, brate. Ne. To si rekao. U smislu, kako je lepo lego filler, brate. U tom smislu. Sam rekao kako je lepo pada filer tu, zato što je moj filer kao lopta, a njen je ovako uz kosku ide. Daniele, Paniću. Panićevu. Panićeva. I evo ljudi, mi smo sada u Turskoj, još uvek na aerodromu. Nismo nešto mnogo snimali danas. Nismo uopšte snimali. Tako da, evo, sad se vraćamo, popili smo kaficu. Tu su platili, dve kafe su platili 30 eura. To sam sad ja rekao u prašnom videu. Znači, 30 eura, dve kafe. A sad si snimio? Da, 30 eura, dve kafe, ljudi, u Star Warsu. Znači, neverovatno. Ništa me ne čudi. Evo, najveća propala investicija. U stvari, bilo ih je. Nije, bilo ih je. Bilo ih je dosta više. Skupljih kapalih investicija. Da. U par hiljada. Bez ikakve žurbe, forsiranja ili bilo čega, sve je tako kako jeste, tako ga i kačimo. Bez mnogo editovanja, bez mnogo nekog zezanja oko toga, baš ovo radimo onako opušteno i uživamo u tom, jel da? Da. Baci petlju gore. Ćao, papice. Došla nam je kontrolorica leta i rekla je, gledala je u Danilu pasoš i gledala u mene i kao, aha, okej. Okay. Rekla mi je da mi je nos isti, da ne vidi razliku. Ali je ona prvo mislila, ljubavi, da si ti ja, a ja ti. Ajde ima da je pitan. Ne, ja sam je rekla, onda pomešala si pasoše. Ajde, pitam, da izgledi razlog. Da pronađemo sliku, da pokažemo kako bi mi bio pre i sad. Ajde. Okay.
šta ti kaže? Klasiko što su mi svi rekli, da je, moj nos bio lepši pre nego sad i da je ovaj nos moj sad previše, da je moj nos, da više voli prirodan izgled nosa nego veštački. Ali rekla da vidi razliku. Eto.